moj sledeći gost, kao što sam rekla, je osoba iz sveta sporta. Razgovarat ćemo, dakle, o streljaštvu, olimpijski sport, sport prve kategorije. A kakva je situacija sa tim sportom kod nas u gradu? Da li je to baš tako i da li je odnos grada prema ovom sportu onako kako treba? Evo, razgovaramo sa Miodragom Lazićem. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Ja bih, pre nego što krenemo na te teme, prvo najavio da će se u Valjevu u nedelju 6. održati finalni turnir Lige Zapadne Srbije vazdušnom puškom u B i C programu. Znači, 32 najbolja mlada strelca iz Zapadne Srbije borit će se na ovom turniru za titulu najboljeg. Oni su to pravo stekli kroz ligaški deo takmičenja na osnovu plasmana i rezultata koje su ostvarili. Među ta 32 strelca bit će i 5 predstavnika iz Valjeva. Imamo jednu predstavnicu u kategoriji pionirki, jednog predstavnika u kategoriji juniora i 3 predstavnice u kategoriji juniorki. Ovaj turnir koji će se održati je za nas, pre svega da kažem, velika čast. Zašto to kažem? Zato što ovaj finalni turnir kao finale jedne lige koja je održana, održat će se na strelištu, vazdušnom strelištu streljačkog kluba Centar Plus, koji zadovoljava neke minimalne tehničke uslove. Ali smo mi i pored toga dobili ovu organizaciju turnira, zato što su svi ovi ostali sa strane, da kažem, učesnici prepoznali šta mi to radimo i šta smo uradili u prethodne 3 godine. Nametnuli smo se pre svega rezultatima, jer mi smo prošle godine debitovali u ovoj ligi. Za neke smo bili prijatno, za neke možda i neprijatno iznenađenje, pokazali jedan visok kvalitet, a da ima kvaliteta smo i prošle godine na državnom prvenstvu pokazali, gde su naše juniorke koje su nastupile u kategoriji seniorki, jer imaju pravo, osvojile čak 4. mesto na prvenstvu države. Visoko 4. da kažemo. Visoko, da. Kako ne. Druga stvar koju moram da napomenem, kada sa strane govore o Valjevu i o streljaštvu, promenila je se ta slika, oni govore o jednoj organizaciji. Jer mi smo prošle godine, krajem prošle godine, u Valjevu su boravili predstavnici sudijske komisije Streljačkog saveza Srbije, organizovali seminar, tako da danas možemo reći da u Valjevu ima 14 licenciranih sudija za streljaštvo, od toga dvojica su savezni, tako da i sa te strane možemo, sposobni smo da organizujemo jedno ovakvo takmičenje bez ikakve pomoći. Koliko će biti učesnika na takmičenju, odakle sve dolaze? Pa dolaze iz 7 gradova. Neki nemaju predstavnike na ovom, jer sam već rekao da je to ostvareno na osnovu rezultata i plasmana. Znači, oni su u svakom kolu lige skupljali određene bodove. Bodovalo se do 10. mesta u tom plasmanu. A u jednom kolu lige učestvuje preko 150 učesnika. Koliko tih kola ima u ligi? Pa imaju 3 kola, ovo je završno finalno, jer nas posle tog finala, odnosno završetka tog ligaškog dela, očekuje regionalno takmičenje koje je kvalifikaciono takmičenje za učestvovanje na državnom prvenstvu. Državno prvenstvo se održava u toku ove godine? Održat će se, znači, negde početkom maja. Mi se spremamo i mislim da smo možda i u boljoj poziciji nego prethodnih godina. Zašto sam ja malo prepomenuo i sad kad pričamo o streljaštvu, kad sam rekao ovo bi trebala da bude i jedna promocija sporta u našem gradu, međutim, ova streljana naša možda i ne daje taj pravi utisak o sportu. Streljaštvo je odavno otišlo u nekom pravcu i smeru atraktivnosti, ima svoju publiku i navijače. Međutim, ovde mi još uvek imamo taj jedan stariji sistem menjanja meta, a sa elektronskim metama je moguće da na video bimovima i publika to prati i da učestvuje. Međutim, za sada mi nemamo te... Vi nemate novca, grad nema razumevanja, je li tako? Tačno, nema ni sponzora za sport. Ne, imamo te pojedince i sponzore. Nekako se održavamo i da nema tih pojedinaca koji imaju razumevanja
i vide šta to radimo, mi ne bi ni došli do ovog sada da pričamo, jer entuzijazam i volja se brzo izgubi kad ne postoje neki uslovi za rad. Valjevo je, što se tiče streljaštva, to moram da kažem, bi trebalo da ima dug prema svojoj tradiciji. Prvi organizovan klub u Valjevu je bio streljački klub 1880. godine. Davne 1880. Boga mi. I sad kad pričamo, to sam ja rekao, pričajući o ovoj strategiji sporta o kojoj se priča, o razvoju. Ušli ste u strategiju. Fali tu jedan deo. To ima kod nekih drugih, u drugim tim gradovima gde su odavno osvojili te strategije, fali jedan deo. On se zove istorijat sporta. Uvek bi trebali da imamo obzira i prema tome šta je to tradicija. Druga stvar, teško je ovde u Valju izgleda treba promeniti svest, promeniti, ne zna se ovom sportu ili neće da znaju, jer streljaštvo je olimpijski sport, sport koji ima 11 olimpijskih medalja. To je sport u kome imamo već 9 sigurnih učesnika za narednu olimpijadu u Riju. Evo i poslednje evropsko prvenstvo, bili smo najuspešnija nacija za 7 medalja zajedno sa reprezentacijom Rusije. Da, uvek se obradujemo tim medaljama kada nam stignu i tapšemo po ramenima, naravno. A onda, kada dođe i u Valjevu ima kvaliteta. Pomenuli ste, uglavnom su to devojčice koliko vidim. Pa bili smo dominantni u toj kategoriji juniorki. Pa prošle godine smo čak su dolazili sa strane iz drugih klubova, s obzirom da znaju u kakvoj smo mi situaciji materijalno i kakvim uslovima radimo, a da taj kvalitet postoji. I zaista je to jedan paradoks da oni sa strane su nekome prepoznali kvalitet, došli su tu, konkretno su razgovarali sa roditeljima, nudili... Ali ostvarena saradnja? Nije. Roditelji su dali prednost školi. Reč je bilo o jednoj učenici koja je jedna od najboljih učenica Valjevske gimnazije. I kad ja kažem, kad pričam da ti naši strelci u Valjevu koji su ostvarili treba da imaju poseban status, nekad ne mislim na materijalnu tu stranu. Mi smo prošle godine pokrenuli u okviru školskog sporta i takmičenja u streljaštvu. Pa su prvi put prošle godine deca Valjevske osnovne i srednje škola učestvovali na državnom školskom prvenstvu. E sad, kad su se vratili u svoje sredine, evo to je jedan paradoks, da jedno dete koje je predstavljalo školu na državnom školskom prvenstvu dobije četvorku iz fizičkog. Ja kažem, mogu se svi baviti odbojkom, fudbalom, košarkom. Ja poštujem sve sportove i sve sportske aktivnosti i trebalo bi tu decu malo više uvažavati. Mislim da čak te juniorke koje su prošle godine učestvovali za svoju školu, za Valjevsku gimnaziju, predstavljali na državnom školskom prvenstvu, ja ne verujem i nema, nigde nisam našao da je zapisano da ko je to predstavljao školu, koje su mesto osvojile. To je možda i do organizacije u samom sportu, do ljudi koji rukovode, možda malo više i sami da se promovišete, da se na neki način možda i malo više vi pokrenete, pa pokrenete i nas kao medije. Mediji su dosta učinili. Možda po školama malo više promocije, pa bi... Mediji su dosta učinili u Valjevu i to moram da kažem. Uvek ste ispratili svako naše takmičenje. Kao i ovu, nedelju. I sve aktivnosti, da. I uvek ste prisutni. Međutim, izgleda i pojedinci to razumeju, ali ovaj sistem koji vladam, to bi morao da se promeni. Hvala vam na gostovanju. Evo, ja se nadam da smo još malo približili streljaštvo. Ako ništa, skrenuli smo malo pažnju. Možda smo nekog podstakli da porazmisli, eto, pa da vam se i prijavi kod vas u Centar Plus, je li tako to je gde u? Da, uz Bratimljenim gradovima. Da kažemo, dakle, finalni turnir Zapadne Srbije u nedelju u? Početak je u 9:30. Hvala vam najlepše na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala.